Poštovani gledalci, gost u našem studiju je Nebojša Glogovac, glumac. Nebojša, hvala što si našao vremena i sa... Hvala tebi na pozivu. ...u moju emisiju, jer znam da si veoma zaposlen i jeste da su ukusi nešto o čemu se ne raspravlja, pogotovo u umetnosti, ali mislim da će biti malo oni koji će da ospore ovo što bi sad rekao, da je Nebojša glumac trenutno najbolji glumac u Srbiji. Tako Hvala. Se govori, nije možda ukusno da tebe pitan da to komentarišeš, da. Ali svakako ćeš ti pamtiti ove dane i zbog ima mnogo stvari koje se dešavaju oko tebe, ali zbog Hamleta u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, to kažu da je najveća izazov glumcu u čitavoj karijeri, po meri se vreme pre i posle Hamleta i kolege uvek, kad te pitaju, ja glumiš, igraš Hamleta srećno i o Hamletu se piše. Hamlet daje težinu svemu što si radio i pre i posle, tako govore, šta ja znam. Pa tako govore, ali to je meni dosta dugo vremena u tim nekim mlađim godinama bila neka izvesna vrsta pritiska, kao kad se neki film mnogo reklamira. I onda dobiješ, gubiš želju da ga gledaš. Jer te obas putim reklamama za taj film, jel? I eto tako mi i oko Hamleta mi je bilo nešto, sam imao neku averziju i baš iz te velike pompe oko njega i velike priče oko njega, čak sam bio sklon da ga tumačim kao razmaženog kraljevića koji ne zna šta će sa sobom sa svojih malo godina i da je to otprilike pripada nekoj vrsti tog nekog mladalačke, neke razmaženosti i tako dalje, to njegovo ponašanje. Međutim, evo, kad je došao u nekim godinama koje nisu stvari za njega, koje nisu njegove po komadu, ali uz indikacije Aleksandra Popovskog i njegovu neku rediteljsku ideju oko svega toga, i kada mi je to predočio, onda sam shvatio da je to vrlo zanimljivo gledanje. Odnosno, startna pozicija Hamletova je, on izlazi iz groba i priča u stvari se bazira na tome da Hamlet ponovo i ponovo živi svoju muku i ponovo pokušava da reši taj problem koji ima, odnosno gomile tih problema koji izlaze iz tog ubistva oca i majčine udaje za strica. Oko toga još ima jedna čitava skala njegove analize života i sveta i šta činiti. Tako da, eto, ta drugačija koncepcija, taj drugačiji prilaz me je vrlo privukao i tako sam posle ozbiljne dileme hamletovske, da li da igram Hamleta, ipak ušao u to, zaronili smo i dobro je, meni se dopada, dobro se osjećam. Ja sam gledao premijeru, uživao sam. Ono što fascinira isto, da dobro pozorište je danas tako, da je sala prepuna mladih ljudi, i devojčica puno, i ti sad uvodiš Hamletu u jednu novu generaciju gledalaca. Tako da kažem, Hamlet je non-stop na sceni, tu ima preko 15.000 stihova, preko 4 sata traja ako bi se ceo igrao. Da, ovo je nešto skraćena verzija, neki likovi ne postoje, neke scene ne postoje, ali suština problema je tu i suština priče je tu, tako da nema 15.000 i mi trajamo nešto oko 2 sata, čini mi se, možda nešto manje. Da, ne znam šta da kažem, dobro je. Jesi ti gledao neke od ovih starih, legendarnih Hamleta? Kod nas su igrali Pleša, Žigon, Uzunović, Lečić, Mićanović, Laušević spremao, pa nije, nažalost, imao sreće da ga odigra. Snimljeno je preko 50 filmova o Hamletu, to sam negde vidio. Čak 8 ovih nemih filmova u vreme dok još nije bilo zvuka na filmu. 8 puta Sara Bernard je igrala Hamleta 4 sata, to sam kao žena negde čitao, ali govore da su najbolji bili Laurence Olivier, onda Smoktunovski, koga je, kažu, Stalin uhapsio posle premijere, jer komad može i politički da se tumači. Apsolutno. Mel Gibson, Kenneth Branagh, eto da pomenemo i Richard Burton od ovih najpoznatijih, i kažu sada da ovaj Benedict Cumberbatch možda nadvise. To smo gledali u toku proba, nam je Popovski pustio snimak tog Hamleta,
Ne znam, nisam iskreno bio oduševljen, to je onako lepo pročitano delo i vrlo onako, kako bih rekao, školski postavljena priča i to je onako, ne znam, meni je, na primjer, zanimljivije da ga čitam nego u toj, okej je to, to je sve vrlo, kako bih rekao, vrlo okej. I ne ide negde van toga i ne postoji, nisam video neku vrstu zanosa, neku vrstu hrabrosti ili tako. To je prosto dobro pročitano delo. Od naših sam gledao u režiji Gočina Stojanovića, kada je Lečić igrao i Dragan Mićanović je igrao u režiji Dušana Ivanovića. Da. Zanimljivo je ovo što je rekao Unkovski, koji je i napravio koncept ovog Hamleta, ili on uradio skraćenje, je li tako? Ne, Popovski biste. Ne, ali Unkovski sam čitao da je pomagao. Ne, Goran Stefanovski. Stefanovski, izvinjam se. Goran Stefanovski, čuveni dramaturg i pisac. Jeste, jeste. Profesor u Engleskoj. Da. On je zajedno sa Aleksandrom Popovskim, oni su uradili dramatizaciju, odnosno prekrajanje redosleda nekih scena i tako. Da, i Stefanovski kaže da je to u stvari ratno zasedanje, da je rat unutar zemlje i van zemlje i da su generali svo vreme sa kraljem u štabu oko tih stvari. Na taj način on govori o Hamletu, recimo, Stefanovski. Ne znam gde je to. Mislim, postoji ta okolnost da Fortinbras je krenuo preko tih zemalja i da ima dogovor sa Hamletovim stricem, da prođe tuda, da ih oni propuste i tako dalje. U svakom slučaju, napeto je na sve strane, i unutra i napolju. Da. Nema, kažu, dva ista Hamleta, i scenografija i kostimi. Vi ste u lično modernom okruženju, u jednoj scenografiji. Da, Sven Jonkir je jedan onako genijalan scenograf. Prosto jednostavnim rešenjima scenografskim, sa nekoliko poteza, neopterećen, ne znam, nekim glamurom i nekim pretredno komplikovanim scenografskim rešenjima. Naprotiv, vrlo su mu jednostavne rešenja, ali njegove scenografije žive u toku predstave. Kreću se, pomeraju se, menjaju, scena potpuno menja izgled, zavisno od glumačke igre i od par nekih vrlo jednostavnih poteza. On je radio i za Metamorfoze scenografiju, koja je kompletno od, ne znam, 8 stubova, oko kojih su kanalizacione cevi koje su presečene na pola i tako da mogu da se sklope oko tog stuba, a onda se oko njih obmotavaju selotejpi koji se oko različitih stubova se omotavaju i oni mogu da se dignu za nivo više, ispod njih dođe nova ta cev. I tako da, kako predstava odmiče, kako mi između scena namotavam još tih selotipa, ona raste i pomera se i dobija neke, potpuno neke čudne oblike, pretvara se u neku vrstu, meni liči na neku larvu, može da liči na neki svemirski grad, neku čudnu stanicu, nešto potpuno tako. Pušta mašti na volju da od toga vidi što želi da vidi, a menja se i raste u toku predstave. Da, a kanalizacija je suština. Pa ne. To su Ovidijeve metamorfoze iz kojih su izvučeni mitovi o zabranjenim ljubavima. Da. Isto je Popovski režirao i to su neki ljudi koji stvaraju svetove polako, odnosno bogovi, polubogovi i tako dalje, koji dolaskom na jedan nivo kreću da svojom igrom i svojim selotipom stvaraju neke nove svetove, neke nove stanice. Nivo više i više i više. Tako raste svet. Popovski je rekao da ne bi radio Hamleta, da nisi ti pristao da ga glumiš, da ne bi mogao da ga uradi sa nekim drugim. Govore reditelji da za Hamlet najviše inspiracije možda bude glumac sa kojim se radi. To je uvek neko ko je predvodnik generacije. I Hamleta može da čita svako drugačije, u priličnoj meri, ili da ga tumači. Pa me zanima kako ste rešili ti, Popovski, taj susret sa duhom, recimo. Jer mi živimo u jednom savremenom svetu, kako sam rekao, puna sala klinaca,
I sada Hamlet razgovara sa duhom. Da li si pomislio da to možda bude smešno? Sećam se da John Gilgud napravio scenu u kojoj je on opsednut Hamletom i onda on sam govori i ovaj tekst svog oca, onim dubokim glasom, onako kako se radi u filmovima kada je neko opsednut, pa onda govori svoj ovim. I to je scena koja je važna, jel? Kažu da je tu Hamlet možda poludeo, možda nije. Čitao sam da je Šekspir voleo da igra Hamletovog duha, oca koji se isto zvao Hamlet. Ti imaš jednog sjajnog partnera za oca. Ja imam sjajnog, iskusnog, preiskusnog partnera Vlastu Velisavljevića koji igra duha mog oca i igra glumca u Hamletu, u originalu. To je grupa glumaca koja dolazi da izvodi delo gde ih on nagovori da rade i Mišolovku da bi prokazao svog strica, jeli, da bi magijom glume izazvao u njemu osjećaj tog kajanja, jeli, tako dalje, da bi otkrio svoje nedelo da tako što gleda sebe u predstavi. I uopšte Hamlet mnogo polaže na glumu i na moć umetnosti i na divi se tome šta glumac sve da može. Takođe je neko ko jako dobro prozire suštinu glume, način glume, priča glumcima o meri, o odnosu, o tom ogledalu stvarnosti i tako dalje. A mi smo to rešavali preko tog Jonkerovog platna koje je tako pokriva ceo taj portal, visi na nekim tegovima. Kada Hamlet dolazi iz groba, on u prvoj sceni se ne seća ničega, a Jorikova lobanja počinje da mu vraća sećanje i onda on upada u situaciju strica i majke koji nešto komuniciraju, pevaju i tako dalje i počinje ponovo da živi svoju dramu. Vraća mu se sećanje, zna otprilike gde je. Ali prvo što kada vidi to, on hoće da se vrati nazad u onaj prostor nesećanja i onaj prostor gde mu je bolje i gde ništa od toga ne zna. Tako da to platno simbolizuje neku vrstu granice podsvesti. Pokušaj povratka kroz to platno nazad je pokušaj povratka u podsvesti, u ono staro i negde sigurnije osjećanje. Ali je platno zategnuto i ne da mu vraća ga nazad. U jednom momentu stražari mu saopštavaju da su videli duh njegovog oca, što je njemu vrlo čudno, jel, i tako dalje. Plašili smo se, odnosno izbjegavali smo bilo kakvu vrstu, kako bi rekao, otelotvorenja tog duha i nismo želili da to izgleda naivno u eri kakva je danas, kada na filmu postoje toliki efekti, kada i pozorište može da raznim tehničkim sredstvima izvede razna čuda i magije. Nismo želili da delujemo naivno, pa je tako taj prostor podsvesti odjednom postao otvoren i to je negde simbolički otac, duh, majka, svi ti simboli neki koji su u nama i koji nas prate kroz ceo život su negde u njegovoj glavi, negde u njegove podsvesti. I taj prelazak, kada pada ta zavesa i Hamletov prelazak unazad, je u stvari negde u simbolu, negde vraćanje i kontakt sa tim umrlim ocem. Mi to ne vidimo, ali iza te zavese se desi ono što mu otac ispriča, kako je stvarno došlo do njegove smrti i on se vraća spreman na osvetu. Hamletovo ludilo je tema tako raznih razmišljanja, eseja i razglabanja, ali mislim da kada se pažljivo i dobro pročita cela ta stvar, da ludila tu nema. Aha. Da je ludilo je ono što drugi čitaju iz nekoga ko pokušava dođe do istine. Te tako da imamo i priču o Bernardu Shawu, kada su ga pratili MI5 ili tako neke službe, da je on to javno rekao, onda su oni njega proglasili ludim, rekli su da ima paranoju. A onda je on rekao, možda ja, to što ja imam paranoju ne znači da me ne prate. Da, da, da. Tako da, to je ta neka vrsta ludila koja proglase drugi u nekome ko
pokušava da saopšti istinu ili da dođe do neke istine do koje se ne sme doći po trenutnom političkom uverenju. Te tako njegovi pokušaj i ta vrsta igre koju on od tada primenjuje su u stvari traganje za tim rešenjem. Negde na kraju, kada dođe do raspada tog sistema, kada dođe na kraju do matice, do kraljice majke i pokušava da je navede da se pokaje, da ne ide stricu u postelju više i tako dalje, što je neka njegova glavna kovaka za koju pokušava da se uhvati i glavni izvor problema koji treba rešiti. Kada ne uspeva, tada dolazi do jedne vrste, nije ni to ludilo, ali onako jednog raspadnutog sistema koji nije uspeo da uspostavi i onako vidi da mu curi kroz ruke, vidi da od toga nema ništa i dolazi do toga, ja izgovaram, ja moram biti surov da bi surov bio. Da moram biti surov da bi dobar bio. Da bi dobar bio, da. Tu negde meni u glavi uvek postoji jedno, zar moram biti surov da bi dobar bio, ljudi? Jer moguće da mora dotle da dođe da bi se stvari rešavale. I to je jedno ozbiljno pitanje, pogotovo u današnjem svetu. Da. Orson Welles je, kažu, rekao, u stvari vidio sam na YouTube-u tačno kad to govori, da je Hamlet priča o geniju i o problemima jednog genija, da je to jedino delo kod Šekspira možda uopšte u kome se govori na najozbiljniji način o problemima u životu jednog genija. On je svakako vrhunski inteligentan tip i kada ja lično, kada sam čitao njegove stihove, njegove observacije i ono što on, šta on sve promišlja i koliko duboko ide i kolikom brzinom menja ugao gledanja i tako dalje, prosto nalećete na nešto, ja bar sam bio u situaciji i u osjećanju da treba da igram mnogo pametnijeg čoveka od sebe. I to je onako dosta čudna pozicija. Možeš ti naučiti to na pamet, ali kako plasirati, kako zaista to reći, ima naravno milion načina i ogromna je paleta rešenja. Te tako je to negde i zastrašujuće pomalo. Teško je proniknuti u način razmišljanja nekog ko je pametniji od tebe. Da. Jedan od prelomnih trenutaka takođe je prvi susret ovoga Hamleta sa kraljem. I ja pamtim kada u publici, kako smo to doživjeli, kad kralj kaže, ti znaš sigurno tačno taj deo, evo našeg rođaka sina, i ti kad odgovaraš... Sinovac. Da, više nego rođak, manje nego sin ili obratno, kako beše. Ne, u našem prevodu je to, on kaže Hamlete sine, da, a Hamlet mu odgovara sinovac, ne sin, neprirodni oče. I tu se sve preseče. Jednom je vrlo neprijatno u... Apsolutno, apsolutno, pa ne može da bude prijatno kada ti se omraženi stric koji ti je oženio majku i ubio oca obraća sa sine. To nikako ne može da bude prijatno. Ali, da, sinovac. Divno je kad jedna rečenica, jedan pokret glumca promeni sve ovako, zbriše to što... Možda Hamlet pre toga hteo i da se pomiri, ali... U tom času jasno je da počinje borba. Njemu je apsolutno ogavna svaka pomisao na vezu njegovog strica i njegove majke. To je problem koji ne može nikako da reši i da kao prevaziđe. A nakon toga ubrzo sazna i da mu je otac ubijen. Ne samo da je umro i ne samo da su se stric i majka smuvali, nego... Da postoji čitava zavera. Da. Kralj je onako nekako obučen, našminkan kao, ako smijem da kažem, praznoglavac, klinac, liči na bankara kako izgleda u onom modelu. To je jedno bahato stvorenje, onako, koje baulja između požude neke strasti i nekog neiživljene želje za vlašću koju, eto, napokon ima i on u tome se... osjeća kao prase u blatu, ali upravo tako i ništa više od toga. Interesantno je i razni problemi u tumačenju se javljaju s obzirom na prevode.
engleskog jezika, jer mnogo toga, kaže, na primjer, stric kaže Hamletu, zašto na tobom još lebde oblaci? Pitajući ga zašto je tužan, zašto je mračan. A on kaže, ne, u prevodu piše, ne, kralju, ja sam odviše na suncu. Da. Nema veze sa idejom Šekspirovom. Šekspirova ideja je da je on sunca sin, da je pokojnog kralja. Aha. And son, son and son, sunca i sin su na engleskom, se izgovaraju isto. I kako to predstavlja naš? Pa onda smo mi to prekrojili, ne stoji u prevodu tako, ali meni je palo na pamet da bi mogao da kaže zato što sam umrlog sunca sin. Umrlo je sunce, moj otac, pa ja sam njegov sin, zato sam samo su oblaci i ostali. Da. U tom smislu nešto. Onda isto kad govori Poloniju o Ofeli, to ako sunce izleže crve u Lipsalom psu, onda bih mogao i ja kao sunca sin da u nekoj kučki, imate li vi kćer? Naziva njegovu kćer kučkom i tako dalje, ali to se treba jako puno probijati kroz prava značenja Šekspirovih reči. I često prevodi nisu dovoljno adekvatni, pa onda to je dodatni posao. Da. Da, ja sam ovdje zapisao neke od tih karakterističnih rečenica prelepih. Svet je, svest od nas pravi kukavice o kojima čovjek razmišlja kad izađe iz pozorišta ili... Strah. Strah, da. Tačno, da, ti govoriš strah u ovom. Straha nakon toga ponovi samo u drugoj rečeničnoj konstrukciji. Tako svest od nas pravi strašljivce. Svest u stvari strah. Svest o tome šta može biti posle smrti ili strah od toga šta je posle smrti jer ne znamo šta je. Da. Ceo svet je tamnica, kaže, pa onda ništa nije ni dobro ni zlo, nego ga takvim čini naše uverenje. Da. To je rečenica koju koristio, ja mislim, Wilde kad je bio optužen da kvari omladinu svojim knjigama. Da. Ili ovo, budi nevina kao led, čista kao sneg i ipak nećeš izbeći klevete. Nećeš izbeći klevetama, da. Da, da, kompletan Hamlet govori o ustrojstvu sveta, o tom lažnom moralu, lažnom življenju života, o tom, o nepravdama i obesti vlasti, o onome što nas muči kroz života i dalje vučemo taj tovar znojeći se, stenjući, kako kaže, zato što strah buni od onog, buni nas strah zbog onog posle smrti, šta nas čeka posle te međe. Tu smo takođe, Arco Popovski i ja, u toj nekom razmatranju šta je to biti ili ne biti taj, eto, čuveni monolog na koji se toliko obraća pažnja i koji je zaista predivan i jak. On navodi na neko prvo čitanje i neku analizu, navodi na to da se radi o tome ubiti se ili ne ubiti. Mislim, živeti život kakav jeste ili ga prekratiti nožićem, ono, sam sebi. Vrlo se slaže cela ta konstelacija monologa i to što on izgovara sa nekim takvim stavom, da iznosi o stvari stav, čemu, što živite. Ali smo, to je jedno kako može da se tumači, ali u ovom našem tumačenju je, pogotovo nakon ja moram biti surov da bih dobar bio, da se onda postavlja pitanje biti ili ne biti surov da bih dobar bio, ili biti ili ne biti kao značenje živeti zaista i menjati nešto i uticati na svet, ili biti, odnosno ne biti, odnosno spavati, odnosno živeti, vrteti taj točak kao hrčak u kavezu cijelog svog života i kao samo, eto, završavati taj posao za neke ove gore. A u suštini da tvog života nema, odnosno da to tolike muke i toliki trud i tolike bavljenje našim poslovima i svi ti poslovi koje moramo da radimo, da bi preživjeli, platili račune, platili kredite i šta god, ostaju samo u toj nekoj vrsti tog točka koji se vrti, a gde je tu stvarni život i gde je tu duša, ljubav, ponos, hrabrost, neke stvari koje čine ovih, kako bi rekao, živog čoveka
u tom smislu to zaboravljamo od te silne frke. Evo danas, kad gledamo ljude, vidite posle 400 godina da je sve to aktuelno i važno i dalje i sve to postoji i kao da ustrojstvo sveta se nije promenilo, osim bržih kola i bolje komunikacije, recimo, brže komunikacije, nije bolje, ali je brže. Da. I to gomila informacija kojima smo zatrpani i u tom nekoj, u tom agnovenju se krećemo i idemo ka toj nekom umiranju, a gde je ono da uradimo nešto, da uradimo nešto protiv toga što nas štiti, tišti, protiv toga što nas pritiska i bije u glavu. Da. Vi ste zato i prebacili iz trećeg čina na kraj predstave potpuno čuveni deo, ovaj monolog, biti ili ne biti. Da, da, da. To je negde zaključak. Ovo, interesantno je ono kada kaže Hamlet ili ti, šta, pošten si? Pa ti si jedan od 10.000. Da. Vidio sam negde da je ceo svet u tom času imamo na planeti Zemlja 450 miliona stanovnika. Danas se nas ima 7 milijardi. 7 milijardi, to je negde između 150.000 i 200 danas, taj promjer, ako si pošten. Da, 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 sve dalje i dalje, to poštenje što nas je više. Pa ne, prelazimo u formaciju roja, tako da nismo više čoporativni, prelazimo polako u formaciju roja. To je toliko čuvena rečenica, ta biti ili ne biti, možda jedna od onih koju svi znaju na engleskom, to be or not to be. Kad smo kod prevoda, što sam malo pričao, jedan od prevoda tog to be or not to be je trt, mrt, život ili smrt. Pandurović. To je nekad Pandurović bio, eto tako se nekad to prevodilo i govorilo. Je li imaš ti neki poseban osjećaj kad staneš pred publiku i sad treba da kažeš najčuvenije reči u istoriji drame, pozorišta? Vrlo važno u tom bitisanju na sceni je osloboditi se tih čuvenih rečenica, odnosno čuvenja tih čuvenih rečenica i inkorporirati ih u ono što je u tom trenutku scena i što je u našem komadu značenje tih reči. Tako da, dosta sam napora uložio da skinem sa sebe odgovornost izgovaranja biti ili ne biti u bilo kom epohalnom smislu. Da, da, da. Jer važno je to što hoće da kaže, ta suština. Ima čitava tirada oko toga kada neki čuveni engleski glumci se smenjuju na sceni i na kraju dođe i princ Charles, između ostalog. No, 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 no. To be or not to be. Ovaj drugi kaže, ma glupaš gluposti. To be or not to be. I tako menjaju te logičke akcente u toku svega toga i svaki je dobar u suštini. Svaki znači nešto i svaki ima neku svoju težinu. Tako da je u stvari pitanje opredeljenja i poruke koje hoćeš da pošalješ. Kakva je publika do sada? Koliko ti publika pomaže u pozorištu? Sad sam se setio kog smo već pomenuli, Benedict Cumberbatch, on je izašao u jednom času napolje ispred pozorišta i zamolio publiku da ga ne slika. Kaže, nema veze što ne upotrebljavate bliceve, ali onaj zoom crveni ko snajper kad ne pogodi u čelo, ja ne mogu da govorim ljudi. Ne, to je krajnje nepristojno pre svega. To je prvo osnovno, kako bih rekao, bonton pozorišnje. Podrazumeva da nema slikanja za vreme predstave, jer to zaista utiče i na koncentraciju i odvuče misli na neku drugu stranu i kao pritom onda ko si ti koji slikaš ili gledaš predstavu ili slikaš, šta radiš. Da, tako je. Sve to nekako nije vrlo razarajuće po koncentraciju i po sam komad. Da, ja mislim svako ko fotografiše više nije tu emotivno. Da, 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 ne prati ono što se dešava, što je u redu, ako ti je dosadno, izađi, ali pusti me slikanje. Da. Ti si igrao već dva Hamleta, je li ti to, dva Šekspira pomoglo u stvaranju ovoga? Pa ne, naročito, sve su to nekako odvojene stvari, mada Žak Melanholik iz Kako vam drago je, kažu, preteča Hamleta, to je neki po Šekspirovom nekom istorijatu pisanja tih uloga i stvari je negde on ima to, on je klica za Hamleta. Ja sam igrao eto Žaka u režiji Slobodana Vukovskog, pa bi se tu mogla praviti neka veza, mada i ja nisam pravio iskreno.
Sutra je Hamlet, valjda, na... Ne, 29. A, 29. Jel se spremaš posebno pred... Pa, moram da budem onako vrlo koncentrisan. Imam neku vrstu svojih nekih vežbica koje odradim tokom... Taj dan je posvećen Hamletu. Što ne radim za svaku predstavu svakako, ali ovo je jedna od zahtevnijih koju igram i po koncentraciji, i po težini misli, i po veličini problema i tako dalje. Tako da stih je u pitanju i sve to što znamo, pa onda taj dan je vrlo se pazi šta se jede i vrlo se pazi kako se osjećam, odradim neke vežbice, neke svoje koncentracije i tako da. Kako se izvlačiš iz mrtvih, da kažem, posle predstave ti na sceni umireš? Je li teško? Pozorište je tako da ti uzvrati onaj aplauz i onaj kraj predstave i to što si dva sata davao, kada se onda vrati ovamo, negde se zaista i vrati. Kada je, u stvari, uvek je adekvatno. Ako je dobra predstava i taj aplauz je dobar i lep i vrati ti su tu lepu energiju koju si pružio, negde onda nisi tako iscrpljeni, nije tako te. Mnogo je teže igrati loše predstave i loše igrati. To je mnogo teže. Jer tu curiš, tu gubiš, energija ide nigde, odlazi u pogrešne neke meandre, potočiće i tako dalje, koji ne prave struju, ne desi se taj spoj sa publikom i sa smislom, pre svega, sa mišlju, sa kolegom s kojim gradiš scenu. Lažnjak taj mnogo više troši. Lažnjak, mislim, nehotični kada ne valja prosto predstava, kad čovjek radi nešto pogrešno, a igra tu predstavu jer je na repertuaru pa mora da je odigra, onda to nekad ume da bude mnogo veći energetski pad i bol nego kad igraš jako teško nešto, ali kvalitetno i dobiješ nazad od publike na kraju taj aplauz i ta neka vraćena osjećanja nazad. Da. Puno radiš filmova, video sam negdje da su dva ili tri u pripremi, bit će prikazana tek sledeće godine. Sinoć je bila premijera nove televizijske serije, a pred nama je i beogradsko prikazivanje filma koji je rađen u Hrvatskoj, Ustav Republike Hrvatske. Bila je premijera već. Da. Bio si. Jesam, bio sam, ali sam negdje čitao da će to da jeste, posle je ušla u bioskopsku redovnu proceduru. Tako je, prošli ponedeljak je to bilo, pre 7 dana. Ti si radio u vrlo napeto vreme u Hrvatskoj, još sa tom, da kažemo, pod znakom navoda, slavom čovjeka koji je glumio Dražu Mihajlovića. Je li ti to pomoglo da iz nekog inata napraviš jednu od najboljih uloga svojih? To je listom svuda pozdravljena uloga blogerca. Ne, apsolutno, nije, potpuno je pogrešna orijentacija. Prvo, kako da ti kažem, to je bio, jeste, tad su bili izbori, tad izašao Karamarko i tako neke priče, ali smo mi, ekipa filma, bili od 7 ujutro do 8 uveče na snimanju i samo time smo se bavili. Možda je pala poneka šala, zezanje neko na temu ovoga što se dešava tu, ali apsolutno nikakvog dodira sa našom, doduše ima dodira, baš zato što je taj scenarij tako dobar i sadržajan i što sve to uvlači u sebe i sve to ima negde u sebi, ali daleko od toga da nas je to nešto remetilo ili mene lično, bio sam potpuno posvećen tome što radimo i to je toliko toga ima unutra da onako zaista ti ne treba nikakva druga zanimacija ni neko drugo razmišljanje i da nešto ni ti imaš vremena mnogo da misliš o nešto drugo. Druga stvar je taj tas na vagi koji igrao sam Dražu. Pa igrao sam još 40 uloga raznih. Ja zaista se ne vezujem samo za to što sam igrao Dražu. To je jedna od uloga koja, uzgled budi rečeno, eto, sticajem okolnosti, nije ni dobila ceo svoj, kako bih rekao, nije ceo komad, to nije napravljeno do kraja, ta serija je imala 10 epizoda koje nisu imale svoju, kako bih rekao, ni pravo pakovanje, ni pravi odjek, ni falilo je tu prosto nekih stvari i sada ne ulazimo u to. To je više na nivou priče i na nivou, eto, par fotografija koje sam napravio
na snimanju sa naočarima i bradom. Mislim, prosto nije dobilo svoju težinu. Da, razumete. Sticajem okolnosti nije ispadlo kako može da ispadne. Po meni je bilo, što se toga tiče, mnogo interesantnija serija Tito i Draža da se prate od rođenja, pošto je među njima godinu dana razlika. Jedan je 1892. Drugi je 1891. godine rođen. Da. I da pratimo, na primjer, dva mala dečaka od tada do drugog svjetskog rata. Da. Ne drugi svjetski rat, pošto je on toliki galimatijas, tolika mešavina uticaja, ko s kim, šta, kako, ko je kome prodao, ko je koga. Da. Tu niko nije straight i čisto, bi se reklo. Tu su svi radili sve. Kako je ko umeo i kako je ko umeo bolje da odigra i znamo što se desa. Ali bi bilo interesantno do drugog svjetskog rata Josip Broz i Draža Mihajlović da se isprate paralelno da vidimo ko je ko, ako bi saznali za ovog jednog slučaja. Evo, na samom smo kraju naše emisije. Još sam nešto teo da pitam. Grlić je rekao negdje da ste ti, pisac Ante, i on otišli jednog dana na salaš jedan i ceo dan proveli u razgovorima oko Draže i Ustaša i ostalog i na taj način sva trojica dobili jednu drugačiju sliku o svemu i potpuniju. Meni kao glumcu je važno ko je čovek, kako je ustao, kako je doručkovo, kako su mu žena, deca, kakvi su mu prijatelji, kakav je on, kako se ponaša, kako sedi, kako govori, šta je u njemu snažno, šta je u njemu slabo. To je meni kao glumcu mnogo veće i dragoceniji zalogaj za igru i da se pretvorim u tog čoveka, nego šta je on istorijski. To jeste jedan, također, važan segment, ali je mnogo dragocenije ono što čuješ od nekoga koga je poznavao i tako dalje i tako dalje. Ovo istorijski to pišu razni, kao što znamo. I menja se. Kroje i menja se i ovako i onako. To nije toliko relevantno za igranje, za glumačku igru. Da. Pre svega. Mnogo ti hvala i želim ti puno uspeha i dalje i eto, da se viđamo i u studiju B. Hvala, vrlo rado. Naš gost je bio Nebojša Glogovac. Hvala svima i sljedeće izdanje emisije Nivo 23 ponovno na televiziji Studija B sljedećeg ponedeljka. Hvala. Hvala i tebi.